Devojke, jel se prvi put nalazite u ulozi žirije u nekoj emisiji? Ja prvi put, da, imam tremu, baš onako nezahvalan zadatak, ali eto, potrudit ćemo se da bude što bolje. Hoće biti teško ocenjivati ljude koji ipak imaju mnogo godina više od vas? Pa zbog toga upravo to i kažem, malo mi je onako glupo, ali dobro. Šta ćete najviše ocenjivati kao neki kriterijum pored pevanja? Koji je? Pa šta to može biti, scenski nastup? Ja ne bih se nešto previše obazirala na garderobu ili više na pokret i na jednostavno prezentovanje. Da, emociju. Jeste inače imali priliku da ispratite ovu emisiju, da pogledate? Jel gleda neko od vaših ukućana, možda neki stariji članovi? Da, ja sam gledala kad je Sanja nastupala. To je bilo pre 2 godine, da, ja sam već učestvovala i bi stvarno bilo prelepo. I svi pevači koji dođe ovdje, to su tata, stara garda, svaka njima čast. Suza, pošto tome da pođeš s nekim onako težim životnim pričama? Jesam, svakako da. Ja uvek plačem na sve. Tako da ne sumnjam da ću ovdje malo, mi stvarno malo treba. Mi smo baš emotivici. Inače, što se tiče vaše karijere, mi nekako ređe to hit za hitom i to tako po pravilu sad ide. Hvala ti, to si ti rekla. Da. Ako je stvarno tako, svaka nam čast. Hvala ti. Čini mi se da niko nije očekivao baš toliki bum, da mislim nekako kad je bio Moj si favorit, to je onako bilo baš ekspanzija te pesme, ali sad svakako je dolazi sve bolje bolje. Na koju ste pesmu najponosni? Pa možda na favorita. Možda na tu prvo, nismo ni mi očekivale da je toliki bum i stvarno narod nas je zavoleo i šta drugo da kažemo nego da ćemo da im pružimo najbolje što možemo. Aj, teško je bilo držati se posle tolikog hita, mislim baš favorito, broj 70 miliona pregleda na YouTube-u i sad kako izbaciti nešto što može da bude makar približno dobar hit kao što je bio favorito. Tako da nam je stvarno svaka pesma i posle toga dobro prošla i baš smo srećni zbog toga. 2021. Da li se radi na nečemu još ili ćete sad mala pauza? Kod nas nema stajanja, kod nas nema pauze. Nema pauze. Eto što možemo da najavimo jeste ta Eurovizija koju nadamo se da će da se održi. Imamo još jednu novu pesmu koju će naravno izaći sljedeće godine. Sve imamo već pripremljeno lagano, tako da... To je za sad to, pa ćemo da vidimo. Na lice stavi masku da pokrijete.